Dobro večer. Dobrodošli u moj novi video. Ja sam Zlatko, a ovo je moja mama. Mama, predstavite se. Dobro večer, ja sam Zlatkova mama. Jako mi je vrućina, malo imam i lepezu, evo. Šta je to gore na glavi, gospođo? Molim, To gore na glavi, šta je to? Kakva je to frizura? to je novi hit. Hit? To sad mladi tako treba da nose. Tako mladi treba da nosi, zamisli ja. Da, tako mladi treba da nameste frizuru lepo i da prošetaju gradom, da poznaju mog sina Zlatka. Ha, Nek se javi neka lepotica. Evo, mama mu je lepa. šta ta mama mora da ima, ta lepotica, šta ona treba da ima? Ne mora da bude neka lepotica, može da bude skromna jedna devojka koja će da zavoli mog sina Zlatka. Ha, to je smešno. Tako bi ja volela. A Šta ja bi ću još im to? pomoći Kako? u ljubavi, da U ih ljubavi? naučim, da ih naučim kako da se vole. Strašno. Pozdravlja vas Olgica, Zlatkova mama, i budite dobri. Dobro, ajde. Ćao! Ovo je bilo katastrofa.